Na stadionu Kozare u Banatskom Velikom Selu ubrzano se privode kraju radovi na velikom projektu za selo, za grad za kikinski sport. Urodili su plodom dugogodišnji napori rukovodstva kluba da se izgrade nove pomoćne prostorije. Radove su danas obišli predstavnici grada i nadležni za sport, a završetak ovog posla očekuje se krajem godine. Prvom fazom je predviđena izgradnja samo objekta u sivoj zoni. Evo sad, dočekali smo taj trenutak kada nam se objekat završava, gde će naša deca i naši seniori mogu kvalitetno da igraju fudbal, da treniraju i da se druže. Tu će se obavljati sve. Pravimo slačionice, nova kupatila, ekonomate, kuhinja, sve će biti tu. I jako puno znači za naše fudbalere i za naše selo. Fudbal je od izuzetne važnosti za jedno selo. Još uvek je zadržao status najvažnije sporedne stvari na svetu. U Banatskom Velikom Selu to je vidljivo na svakom koraku. Pre svega hteo bih da istaknem da sam ja emotivno vezan za ovaj fudbalski klub, jer dugi niz godina sam igrao ovde fudbal, kako ja, tako i ostali članovi moje porodice, i divno je danas biti u Velikom Selu i videti da ovakav jedan objekat dobija klub koji zaslužuje svojim radom i predanošću. U Velikom Selu je jako velik odziv dece u fudbalskom klubu, tako da mi smo ponosni na rad mlađih kategorija. Fudbalski klub Kozara je sinonim za Banatsko Veliko Selo, tako da poistovećuje se Veliko Selo sa fudbalskim klubom i sigurno će unaprediti život u selu ovi radovi koji danas se izvode ovde i koji će ubrzo biti privedeni kraju. U izgradnju novog objekta uloženo je skoro 15 miliona dinara i to lokalnog novca, para iz budžeta grada Kikinda. I pored blokade računa koji smo imali ove godine, istrajali smo da obećanje dato Velikom Selu, velikoselcima ispunimo, što u stvari i činimo. Do kraja godine siguran sam da će ove prostorije jednim zlatnim sjajem sinuti i da u Banatskom Velikom Selu će još više dece baviti se sportom, okupljati se ovde, da će publika još više podržavati fudbalski klub, jer je ovo jedno od najboljih mesta za okupljanje velikoselaca i znam i u razgovorima sa njima da uvek im je srce puno kada ostvaruju dobre uspehe, a siguran sam da će biti prezadovoljni jer smo obećanje dato za privođenje kraju ovih prostorija ispunili i da će još više podržavati svoj klub, a zajednički ćemo još mnogo projekata realizovati. Nakon izgradnje objekta sportske zgrade koje podrazumeva i hidrantsku meru, vodovod, kanalizaciju, sanitarije, unutrašnju stolariju, završno uređenje podova i zidova, gromobransku gasnu instalaciju i dojavu požara, sada je ostalo još samo da se u nekom budućem periodu postavi nastrešnica nad delom tribina i fudbalski klub sve ima. Zato puno i daje selu, a publika uzvraća. Dolazi publika, ali biće dobri rezultati, tako da biće i mnogo više. Kozara sportski podiže oko 70 dece, izuzetan broj s obzirom na broj meštana i moderno vreme u kome mladi manje iskazuju interesovanje za sport. Tu su i kadetska i seniorska selekcija. Nastupaju u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Istok i posmatrajući poslednji 10-godišnji period, 6 sezona proveli su u ovom rangu, a od 2019. do 2021. igrali su Srpski san, Srpsku ligu Vojvodine.